su dolazili od ovdje i onda su više tu su se navraćali, pili vodu. I to je to. Ajmo ovdje ost. Malo. Ja, šta je, daj nek ti bude tako šta. Pa što ti je mluka dobro? Sada je puka dođe da pijemo vod. Pa sad će ona se na alt. Ja mislim, ja. Sad će ona na alt. Kao godinama tako. Da si još malo ovaj... Možda sam trebao još bolje očistali. Da. Nek se sad malo. E, taj čančić ima, ko zna, eto,